Majmun radi što majmun vidi. Majmun se svoje spontanosti ne stidi. Njegova hrana je sepet banana, a krevet mu je još bolja grana. Je li tebi krivo što ne šopaš banane? Ili možda što ne ljuljaš grane? Ili ti je krivo što ne bereš češkanja sa strane? Ako ti je krivo, radije popij neko pivo. Ne diraj majmuna i njegove banane, jer će te nešto pogoditi sa grane.